Ova 26. sednica Skupštine opštine Inđija počela je primedbom radikala o povredi poslovnika jer je sednica zakazana za prepodnevne sate, a ne kako je uobičajeno posle podneva. Po njihovom mišljenju to onemogućuje pojedinim zaposlenim odbornicima da prisustvuju sednicama, a osim toga za njih je važnije danas da gledaju prenos izricanja odluke suda u Hagu nego da odlučuju o pitanjima koje su na dnevnom redu pa su na samom početku napustili sednicu. I pored toga Skupština imala kvorum pa je zasedanje moglo se nastavi. Dnevni red sa čak 41 tačkom usvojen je bez primedbi, jer u zakonskom roku pre sednice predloga za njegovu izmenu nije bilo, kao ni na samoj sednici. U ovom zasedanju opštinskog parlamenta prisustvovao je i predsjednik opštine Goran Ješić, što su pozdravili radikali pre nego što su napustili svečanu salu Doma zdravlja, ali što i govori i o važnosti tema koje su bile na dnevnom redu. Donošenje odluke o dopuni odluke o posebnim pravima i socijalne zaštite bila je prva tema o kojoj su odbornici odlučivali i prihvatili predlog koji je Skupštini uputilo opštinsko veće. Njome se bliže regulišu sva prava, a pre svega ona koja se odnose na korištenje narodne kuhinje. Kuća Vojnovića, kojem je do sada formalno rukovodio poslovni centar, a zaista kulturni centar, sada je i formalno u nadležnosti ove institucije, tako da ćemo u ovom prostoru i nadalje vidjeti sve one sadržaje koje smo i do sada viđali. Opštinski štab za vanredne situacije na teritoriji opštine Inđije pretrpeo male personalne promjene jer je zamenjen direktor javnog preduzeća Ingas, pa je starog u štabu zamenio novi direktor. Izvještaj o realizaciji programa zaštite životne sredine za 2010. godinu usvojen je bez primedbi prisutnih odbornika, kao što je prihvaćen i program za ovu 2011. Potraživanja komunalca su u ovom trenutku veće od dugovanja, rekao je odbornicima direktor Slavko Puvača i dodao da je povećan obim rada, a po pravilu rezultati ovog javnog preduzeća su uvek, bar za malo, bolji od planiranih, pa odbornici nisu imali razloga da izveštaj ne prihvate. Priliv sredstava 2010. godine u Direkciju za izgradnju opštine bio je manji nego što je bio planiran, istakao je direktor Uroš Ćuruvija i naglasio da je apliciranjem za razne fondove uspešno nadoknađen manji priliv sredstava i da je plan i program koji je planiran i ostvaren. Odbornici su usvojili ovaj izveštaj. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacije u svom izveštaju naglasilo da je 2010. godina bila teška. Godina restrikcije, godina štednje, godina vraćanja kredita koji su morali da se vrate, rekao je direktor Borivoje Božić. 4 miliona mesečno je bila obaveza ovog preduzeća i to je postignuto. U konačnom saldu preduzeće je poslovalo uz mnogo odricanja pozitivno. Ono što je bio u prošloj godini, a i u ovoj, prioritetan zadatak jeste vraćanje poverenja građana u rad vodovoda, pre svega u kvalitet vode. Opštinsko veće je, kao i sve druge izveštaje javnih preduzeća, prihvatilo izveštaj Ingasa i uputilo ga Skupštini na raspravu i odlučivanje. VD direktor Dobrivoje Suđum je obrazložio izveštaj za prošlu godinu, pritom izrazivši nadu da će ove godine Ingas poslovati još bolje nego lane. Ingrin je najmlađi inđijsko javno preduzeće. Ivana Karan, direktor ovog preduzeća, odbornicima objasnila da je ovo preduzeće osnovano u aprilu prošle godine i da je nepunu godinu poslovalo sa pozitivnom nulom, a da se najveći napor ulagao u obezbeđivanje potrebnih dozvola. Javno preduzeće za informisanje radio televizije Inđije u 2010. godini poslovala kao i u kriznoj 2009. Nedostatak novca na tržištu nadomešten je učestvovanjem na konkursima pokrajinskih i republičkih organa, istakao je direktor Cvetko Tadić, naglasivši da je posle tri neuspele Agencija za privatizaciju zakazala i četvrtu vanrednu aukciju za prodaju 10. juna. Grozdana Radenković, direktor Centra za socijalni rad Dunav, istakla je da se povećao broj korisnika socijalne zaštite i da sada iznosi preko 6% stanovništva naše opštine. Ona je istakla da se Inđijska opština ubraja među one koje imaju veliki broj dece na porodičnom smeštaju, dece bez roditeljskog staranja, a da je među onima koje imaju najmanje dece na smeštaju u raznim institucijama. Isto tako povećan je i broj korisnika materijalne pomoći. Izveštaj Centra za socijalni rad usvojen je od strane odbornika. Dom zdravlja dr. Milorad Mika Palović u prošloj godini je poslovao sa manje problema nego ranije kada su plaćanje u pitanju ili država žurnije dreši kesu. Dom zdravlja radi tri puta više nego što je to zakonom propisano i zato naši sugrađani imaju specijalističke usluge koje druge sredine nemaju, ali to se ne plaća iz republičke kase, pa je to i najveći problem ove institucije, kaže direktor dr. Vasa Petrović.
Vesna Stepanović je obrazložila izveštaj o radu i izveštaj o finansijskom poslovanju biblioteke i naglasila da je značajno povećan i broj korisnika i broj usluga koje biblioteka nudi. Jedino što se smanjuje je broj prinovljenih knjiga, a to je nešto što nam se može vratiti kao bumerang. Naravno, i ovaj problem vezan je za novac. Radovan Grković, direktor ustanove Sportski centar, odbornicima je objasnio da je ustanova generalno poslovala pozitivno, uz ulaganja koja su bila neophodna. Nedostatak novca je nadoknađen dobrom sezonom u radu bazena, a ustanova je bogatija za jedno teretno vozilo i za jedan teniski teren. Predškolska ustanova Boško Buha je svakako jedna od važnih karika u sistemu brige o deci, a Jadranka Uzelac, direktor ustanove, naglasila da su se širili koliki im je guber i da su poslovali bez gubitka. Ustanova Kulturni centar je u prošloj godini realizovala veliki broj manifestacija i, pored velike teškoće zbog krize, do kraja je ispoštovala sve svoje planove i programe. Ni finansijski rezultati nisu zanemarljivi, rekao je direktor Saša Milivojević. I ovaj izveštaj, kao i prethodni, je dobio podršku Skupštine. Stela Milaković, načelnik opštinske uprave, odbornicima Skupštine opštine razjasnila neke od važnih stavki iz izveštaja koji je prethodno usvojilo veće, a koje je i Skupština na ovoj sednici usvojila. Odbornici su imali primjedbe na angažovanje šefova mesnih kancelarija u pojedinim mesnim zajednicama, a dogovoreno je da će se susretom u tim mesnim zajednicama, pre svega u Čortanovcima, to razrešiti. Opštinsko javno pravobranilaštvo je prema rečima pravobranioca Milovana Erora radilo mnogo. Akcenat je bio na realizaciji zakona o planiranju i izgradnji, kako starog, tako i ono koji je donet 2009. godine. Najviše se radilo na konverziji vlasništva, a broj predmeta na kojima je se radilo je veliki, čak 5000. Boris Paško je obrazložio izveštaj opštinske turističke organizacije, naglasivši da je najveći napor u prošloj godini bio usmeren na racionalno trošenje sredstava na promociju turističkih potencijala opštine. Turistička organizacija nije turistička agencija i ona nema zadatak da radi direktno sa turistima. Kao i prethodni, izveštaj i izveštaj poslovno-obrazovnog centra je prihvaćen. Agencija za ruralni razvoj je u 2010. godini u okviru svojih nadležnosti dobro obavljala svoj posao, rekla je direktor Jelena Čubrilo i prihvatili su to odbornici opštinskog parlamenta. Agencija za ekonomski razvoj opštine Inđija je još jedna od tela koje ima naša opština, a Dragan Janković, direktor agencije, istakao da je u prošloj godini ova institucija pružila podršku privredi opštine u cilju što uspešnijeg poslovanja, a učestvovala je i u svim akcijama koje su imale isti cilj. Mile Bodrožić je odbornicima posebno naglasio sve aktivnosti Agencije za IT, GIS i komunikacije opštine Inđija, koja je Skupština usvojila onako kako je dobila u materijalu za ovu sednicu. Izveštaj opštinskog Crvenog krsta nije prihvaćen jer je u njemu zapažen niz nedoslednosti, nepravilnosti i nedomaćinskog poslovanja. Zapaženo je i da su se određena sredstva nenamenski trošila, pa se očekuju i dalji koraci lokalne samouprave kada je ova vrlo važna institucija u pitanju. Izveštaj Saveza sporta dobio je pozitivno mišljenje lokalnog parlamenta. Izveštaj o radu i financijski izveštaj i mesnih zajednici Inđijske opštine, svih 11, usvojeni su bez velike diskusije. Novi stari direktor ustanove Kulturni centar je Saša Milivojević. Pošto mu istekao četvorogodišnji mandat, raspisani konkurs i posle zakonske procedure, ponovo mu je ukazano poverenje, što je bilo i očekivano obzirom na dobar rad Kulturnog centra u proteklom periodu, a zna se da se tim koji dobija ne menja. I ova sednica se, kao što je uobičajeno, završila odborničkim pitanjima i inicijativama.